početni pad. Znači, kada ste padali unaprijed, bio iskorak nogu i sa te strane ste stavljali jednu ruku, drugu ruku ili samo jednu ruku ili bez ruku i tako dalje. E sada ćete iskoračiti nogom naprijed, ali padate od 90 stepeni. Znači, ja ću ostanem sada tako da linija sastava podloge ide između mojih nogu. Kada uradite pad i kad ustanete, linija sastava treba ponovno da bude između vaših nogu. Ista linija sastava. Znači, još jedan reke. Iskoračite. Postavite ruku iza linije, na ovakav način da ruka bude polusavijena ili na ovakav način. Gledate na suprotnu stranu, znači tamo. Kontrolirajte se, ustanete i sve treba bude između vaših nogu kao što je bilo. Probajte. Evo okrećete u smer pada. Znači, kako stojite? Kako stojimo ovaj levo nogo naprijed. Okrećem glavu suprotno od smera gdje ću da pada, počučnem i postavim ruku iza linije, ovako ili ovako. I gledam tamo, padam ovam i ustajem i opet treba da bude ovo između. Na drugu stranu kad se vraćam, gledam tamo, ovu ruku postavljam iza linije i padam ovako, tako da ustajem, ta linija bude između mojih noga. Probajte. Koračite, jedna, ustanete, druga, ustanete. Ajde, probajte.